Dok je trajala radioemisija Radioaktivnost, Sanja Grujić i Marko Stefanović koristili su slobodno vreme da razmenjuju nežnosti u spavaćoj sobi. Njih dvoje su ležali na krevetu, a Marko je obasipao Sanju strastvenim poljupcima. Iako ovaj par u posljednjih nekoliko dana ima burne sukobe, izgleda da su sve rešili i nastavili da uživaju u svojoj ljubavi.